Poštovani prijatelji, na praktičnom primjeru želim da vam pokažem šta znači to što Aleksandar Vučić sada formira novi pokret. Vidite, imate ovo stakleno zvono koji predstavlja Srbiju. Imate jedan limun koji predstavlja SNS stranku. Ako ovaj nož je Aleksandar Vučić, koji je rešio sada zbog opadanja rejtinga, da prepolovi SNS, znači ovako kao što ja sad radim, i dobijete SNS i dobijete novi pokret za preporod Srbije. U čemu je razlika između ove dve pole? Iscedimo malo ovu polu, iscedimo ovaj novi pokret i šta dobijem? Evo, SNS stari, probamo. Što je gorko. Probamo novi pokret. Pa to je isto. Znači, nema suštinski razlike. Možemo ove koštice prebacimo negde ovde, malo ovde, ali u suštini sve je to isto. I na kraju, šta dobijemo? Dobijemo građane Srbije koji su iseđeni kao ova dva limuna spojena Srbije. Budi imun ti na ovaj limun. Za svaki savet sledeći kontaktirajte, uf, volimo vas.